Kuća na sred puta, kapija istoka i zapada, to je Pirot. Pirot ima četiri magična elementa, oni su potrebni, ali ne i dovoljni za uspjeh. Zašto je Pirot grad koji traje? Zašto je Pirot grad koji je večan? Pirot je grad koji se, to malo ljudi znaju, ali upoznaće. Poznaći i kroz ovo što ja sad kažem, Pirot je grad koji se nalazi na putu, na najbližem putu koji povezuje Aziju, Tursku sa Evropom. Mihajla Mike Zlatkovića, trgovca iz Pirota. Moj deda Mika rodio se 1901. godine u Pirotu. On se okrenuo proizvodnji. On je prepoznao resurse koje se nalaze u njegovoj blizini i počeo je da kupuje livade i paštike na starom. Šta se dešava glavnici Marki? Ona ne sme da ima misli koje su protivurečne, ne sme da bude u njenoj glavi neka borba, a dvoumljenje, ona mora da misli u jednom pravcu i da misli pozitivno. Otvore kapije budućnosti. Kad su me pitali da li bi ja vodio tu čuvenu, da li tako kažemo, generaciju borbio, koje su bili šampioni sveta u toj juniorskoj konkurenciji. Nikoj ne je vidjela igra. Skarajevi se kolemci znaju. Gleda si rabo, stoji si na stranu. Jer Boniča se pomire na kraju. A na tepče on odu Milvuna. Ide ka mašinacke koje daje sa sreću nekje. Kude da pojdeš? Krivinu vače. Jer mu zgasiš li negde lukat? Ne pomagati ni kožne gače. Daj pa.